čišćenje kristala na drugi način, kao što sam rekla, može da se čisti samo dimom, ovako. A može i ovim pepelom što ostane od incense štapića. I onda uzmete samo na prst, protrljate malo i ostavite jedno vreme, možete i da operete pod vodu, opet treba da se onda uradi dobro kada se osuši, onda treba da se stavi dobro, znači sušenje, da se stavi na neku dobru podlogicu, toplu. Takođe